Mašine bajke. Samo jedite, dragi moji prijatelji. Iako niste moje najnovije igračke, ipak ste mi omiljene. Sada ću vam ispričati jednu lepu bajku. U jednom dalekom kraljevstvu nekada davno živela je jedna princeza koja je bila veoma razmažena. Više od svega na svetu princeza je voljela mehaničke igračke, čija je izrada bila veoma složena. U svojoj palati imala je mehaničkog slavuja, klovna koji iskače iz kutije i veštačku ružu koja je izgledala gotovo kao stvarna. U susednom kraljevstvu živeo je princ koji je bio mnogo dobar i mnogo je voleo životinje. Voleo je mačke, pse, konje i prasiće. Iako kraljevstvo u kom je princ živeo nije bilo veliko, bilo je mesta za sve, kao u pravom zoološkom vrtu. Jednog dana princ izvede svoje prasiće na livadu, gde ugleda princezu sa njenim sluškinjama kako se igra sa mehaničkim slavujem. O, kako prelepa princeza! Pomisli princ. Moram da joj odnesem neki lep poklon. Princ izabra najslađe i najružičastije prase od svih i posla ga princezi. Uz prase poslao je i pismo u kom joj nudi svoju ruku i svoje srce. O, kako divno prsence! Uzviknu princeza. Mora da je koštalo čitavo bogatstvo. Samo ga slušaj, grokće kao pravo prase. Da čovek ne poveruje da tako nešto može da se napravi. Fuj, rekoše sluškinje. To i jeste pravo prase. Molim? Ovo nije igračka, reče princeza i zatrepta. Delovala je povređeno. Kažite ovom princu da uzme ovo prase zajedno sa svojom rukom i srcem i nek se drži podalje od moje palate. Kako se samo usudio da me tretira, mene, princezu, kao neku svinju. Princ je naravno bio veoma povređen ovim njenim rečima. Zaključao se u svoju palatu i počeo da petlja nešto. Nedelju dana kasnije, princeza se igrala na livadi, plašeći svoje sluškinje klovnom iz kutije. Kad iznenada začu nešto, neku muziku, to beše princ, koji se obukao kao čobanin. Sedeo je na panju, držeći u rukama predivnu posudu ukrašenu zvončićima, sa zlatnim poklopcem na vrhu. Ding dong! Zvonili su zvončići. Princeza je najlepša, najlepša, najlepša. O, kakva je ovo divna stvarčica! Upita ga princeza. To je magična posuda. Pogledaj kako radi. Posudice, napravi hranu, reče princ. I istog trenutka kaša poče da se pojavljuje u posudi. Mirisala je tako dobro, izgledala tako ukusno, da su na livadi dotrčali prasići iz celog kraljevstva. Princeza je probala kašu, a onda uze još malo, njam, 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 i onda poče da kuka. Ja želim ovu posudu! Ja želim ovu posudu! Kupite mi ovu magičnu posudu! Sluškinja upitaše princa čobanina. Koliko tražiš za tu posudu? Veoma je skupa, ne možete je priuštiti, odgovori princ. Kako se usuđuješ da pričaš tako, ti šaševi čobanine? Reci mi odmah koliko košta, ili ćemo ti rasterati sve te tvoje prasiće grozne. Ja hoću da lupim princezi 100 čvrga po sred čela. Drski čobanine! Povikaše sluškinje, ali ne beše apsolutno ništa što su mogle da urade i princeza je morala da istrpi čvrge. Princeza se vratila u svoju palatu i stavila posudu na sto. Protrlja čelo i reče: Posudice, napravi hranu. Posudica poče sama da kuva i svi prasići iz celog kraljevstva dođeše u njenu palatu. Groktali su, pokušavali da dođu do nekog zalogajčića, a kaše je bilo sve više i više. Jer ako si želeo da posudica više ne kuva, ti si morao da kažeš: magična posudice, prestani. Ali ovo je znao samo princ. Stoga su princeze i njene sluškinje morale da jedu kašu sa sve prasićima, sve dok se princ čobanin nije sažalio na razmaženu princezu i odlučio da joj oprosti. O tome vam pričam.
Čak ni najnovije, najskuplje igračke na svetu ne mogu pretvoriti svinju u pristojno ljudsko biće. Naše